U glavi, razumeš? Nismo psihopate, ona je psihopata. Ja vrlo dobro znam šta je radila napolju. Ona je psihopata. To nije za zezanje, ona je sprema na sve, ona je budala, bolesna, Zora, za lečenje. Može mene da digne iz kreveta zbog jednog paljača koji nije kod mene? Ja sam sad ispatio, evo, veri. Zvalo sam je udarila, čoveč. Tu sam iznenio da bi sad cijelo u sobu demolirao. Cijelo u sobu bi demolirao. Šta treba da me dovede da uvatim, da udarim ovdje, šta, da, i šta? Šta sam ja dobila time? Ne, ništa. Ne, lepo da odem. Ali Viktorija, shvati, ja nisam pevala.